kako se ljudi, jel me. Idem malo kod tete, šta drugo da vam kažem, ljudi moje. I tako, ovo što vidite da nosim tu sa strane, kre plave majice, to je žica od Holtera. Ne brinite ništa, sve je u redu. Slobodno se mogu s tim i kretati. I tako, pa naravno. Trebam se malo kretati. Nije mi samo da budem doma, jer očekam sutra, vjerujte mi, 10 sati, pola 11, tako negdje između 10, pola 11 skidam, pola 11 nemoj reći, možda i ranije, možda i kasnije malo, ali eto. Super. Ovdje sam dobio nalaze već, neke danas nisu loši, mogu vam reći, nisu loši, naravno. I tako, pardon, ne sam smičao, pojel sam bananu, pa eto, sad, pa je dobro. Tako da, eto, ljudi moji, dobio sam, to sam počeo pričati, dobio sam nalaze, nalazi su dobri, ali eto, šta da vam mogu drugo reći. Nemam šta nu reći, hvala vam, danas ću malo manje snimati, kao što vidite, jer ipak idem do tete, idem doma, spava mi se, jako mi se spava, tako da, eto, šta da vam drugo ne mogu šta za reći. Čekam, kao što sam već rekao, sutra da ovo skinem, nadam se da ću sve u redu. Isto vjerujem u to, pa naravno, tako da vjerujem u to. Pa ćemo se družiti, ljudima, ja se stvarno ispričavam što danas manje videa ima. I tako, eto, ljudi moji, šta drugo da vam kažem. Hoću reći, bit će videa, naravno, ne brinite, imat ću još nekih obaveza za obaviti ovih dana, tjedana. Vjerojatno ne ovaj tjedan, nego idući tjedan, tako da eto, ljudi moji, uživajte mi, ljudi moji, šta drugo da vam kažem, ljudi moji, sve vas voli vaš prijatelj Miro, čao ljudi, ako zadnji Bog čuo, majka Bože, pa se mi ljudi moji vidimo u idućim videima, pozdrav.